Izvršena prva transplantacija oka na svetu. Osećaj je dobar. I dalje ne mogu da pomerim oko i kapak, ali polako mi se vraća osećaj pre svega oko nosa. Njujorški hirurzi zaslužni za taj poduhvat. Posle 6 meseci od prve transplantacije celog oka čoveku, hirurzi u Njujorku saopštili su da je usađeno oko pokazalo važne znake zdravlja. To je prva transplantacija celog oka čoveku i taj uspeh je pozdravljen kao veliki napredak u medicini, iako pacijent nije povratio vid na to oko. Do sada su lekari mogli da transplantiraju samo rožnječu. Primalac oka Aaron James je 46-godišnji vojni veteran iz Arkanzasa koji je preživao nesreću izazvanu strujom velikog napona na poslu koja mu je uništila levu stranu lica, nos, usta i levo oko. Operacija transplantacije trajala je 21 sat. Lekari ne gube nadu da bi James mogao da povrati vid na transplantiranom oku. Osećaj je dobar. I dalje ne mogu da pomerim oko i kapak, ali polako mi se vraća osećaj pre svega oko nosa. Drago mi je što sam mogao da učestvujem u svemu ovom. Nadam se da će to pomoći nekom drugom pacijentu. Naravno da sam uzbuđen i oduševljen, ali nema dana kada ne razmišljam o donoru i njegovoj porodici. Rekao bih da sam danas daleko optimističniji nego na dan kada smo radili transplantaciju, zbog toga što je organ živ i šalje signale nervima. Rožnjača takođe radi. Moramo da vidimo kako će sve to izgledati za 6 meseci, godinu dana. Ne žurimo i moramo detaljno da ispratimo Jamesov oporavak. Nalazimo se u potpuno nepoznatim vodama. Jednostavno ne znamo koliko će oporavak trajati. Naravno, bilo bi sjajno kada bi progledao kroz oko, ali mnogi su mislili da ni ovoliko nećemo moći da postignemo. Ovo je samo početak. Ne tvrdim da možemo da povratimo vid, ali smo danas jedan korak bliže tome nego što smo bili.